Ćao svima, pravimo danas jedan osveživač prostora i nešto protiv mrava i ostalih insekata. Najprej ćemo da u jednu posudicu sipamo kafu. Možete koristiti soc od kafe kada je popijete ili dodati ovako 2 kašike kafe. Kafa veoma dobro apsorbuje mirise i takođe tera insekte. Treba će nam rende i jedan sapun koji ćemo da narendamo. Neću rendati ceo, već možda pola. Pomešat ćemo sapun i kafu. Jednu kašičicu sirćeta. Sirće će oterati insekte. Može i 2. Ajde neka budu 2. U sve ovo možete da dodate nekoliko kapi eteričnog ulja lavande ili nekog ulja po vašem izboru. Možete dodati ili, recimo ako nemate to, dodate ovako 2 kašičice deterdženta za pranje veša, pošto on ima dosta intenzivan miris, pa će sve to da otera insekte, a i sve će lepo da miriše. Ja sam dodala i eterično ulje lavande i ovo, mada kao što rekoh ne morate jedno i drugo dodavati. Ukoliko želite da koristite ovo kao osveživač, jednostavno uzmite komad folije, umotajte posudu ili možete staviti i prijanjajuću foliju, pa napravite rupice. Uzet ćemo komadić folije, staviti kašiku 2 ove mešavine, tačnije kašičicu, pa je upakovati. Možete da pakujete kao rolnicu, kao bombonicu, kako god. A zatim ćemo da probušimo nekoliko rupica kako bi miris mogao da izlazi. Na ovaj način smo dobili kao male kapsulice koje možete da koristite tako što ćete ubaciti na ona mesta na kojima imate problem sa neprijatnim mirisima i recimo sa insektima, odnosno mravima. Možete ubaciti u kantu za đubre kako se ne bi skupljali mravi i stavljati u razne fioke ili mesta gde želite da otklonite mirise neprijatne. Da se ispod sudopere osjeća, možete da stavite i negde, recimo da zaglavite, stavite sve jedno i da eto malo lepše miriše. Najviše možete da koristite i u toaletu, jer se tu uvek nekako od vode stvore mravi, kao i u kuhinji na sudoperi, pa možete da stavite negde gde mislite da se oni pojavljaju, a možete da koristite i kao osveživač, zašto da ne. Možete probušiti malo više rupa, kako bi ovo malo jače mirisalo. U svakom slučaju kafa veoma dobro apsorbuje sve ružne mirise, tako da će značiti. Možete staviti jednostavno na vodokotlić, a možete ga staviti i u cveće kako biste oterali štetočine. Nadam se da će vam biti od koristi ovaj video. Puno vas pozdravljam, ćao!